Nisi ni znala kad su pokrenuli akciju ne, za ne, tebe. Ne, nisam, pa govorim ti, pa govorim ti, nisam znala, ja nisam. I onda, eto, šta ću ja, ja sam njim malo na privatnu poruku, malo sam stavala, vikala, šta ste to tako, kao, mi izbrište moje ime, pa kaj, šta ćemo onda, napište šta hoćete, ovo su napisali. Viče, ajde da pomognemo, viče jednom da mu bili sa onom borcu, radi se o ženi. Kaže, nas 1050 maraka, ona viče, ode na hađa, šta je za nas 10 maraka, nije ništa. Ma kako više me tako narod znao ko je, nego da su da napisu moje ime i prezime tamo. Više narod znao i tar da sam ja. I eto, prema tome, tako da je tu se sakupilo, ako Bog da inšala. Mal hađinice. Salam aleikum. Aleikum salam. Pa gdje si hađinice buduća? Evo mene, gdje ste i? Ima bujruma? Ima boga mi, hajte bujruma. Hajde. Si mi dobro? Bujno. Moram te malo zagrliti. Šta ima? Moj belly bag. Aha. Salam, aleikum, dobro, hvala, kako ste vi? Zvolite vi, pa ću vas za vam. Ne, od ća rešetku sam. Nećemo Pa šta ima derba buna? Ništa, boga mi, šta ima kod tebe ovdje si me? Pa kod tebe ima, sjedi kod mene ovdje, kod tebe ima svašta, boga mi, ja sam to čuo i ja sam došao lično da gledaocima prenesemo da, ovo, s tvojih usta čujemo. Pa čuće to eto svašta, ne znam ja šta će, šta vas bude interesovalo. Gledaoci će te odmah prepoznat, već dva puta smo radili, jel tako? Jesmo. Jednom u Odžaku, jednom smo ovdje. Jesmo. Tako bi, jel? Ispravim ako griješ. Dva, ili dva puta. Jo. Aj, ne, važno. Zar ima toliko? Važno. Važno je da ovi, da se obilazimo i da, ja, da nam je lijepo i tako. Ramazan je prošao, kad je ispostilo se, jel tako? Jest tako, Bog donšala, sve bilo dobro, ekstra mašala, s Božijom pomoći. Nikad nije bilo bolje kod sada. Jel da? Dobro, bude ono lijepo sve, ali sad je nešto bilo posebno. Posebno nešto, da li je to... Znaš zašto? Zato što si ti meni prošli put rekla da ćeš, ono kad smo zadnji put radili priču, da ćeš ovaj se definitivno pokriti. Jesam, tako sam se i pokrila i haman tako da mi je bilo još bolje i da, ovi, da postim i da mi bude... Super mi je bilo, lijepo. Hvala Allah mi je dao ovi zdravlja, što je bilo najviše, pored svih onih tableta, da sam ekstra bila dobro, ekstra, boga mi ujutro na ručak popijem tablete i ja sam dobro. Mašala. Ja. Terapiju onu svoju imaš. Ja, ja ujutru na ručak, ja to obavezno popijem, a oko, ovi, opet kad večeram, kad uđem s travije, popijem, popijet na ručak popijem. Ja imam jedne pijem na večer, a jedne pijem ujutru na ručak. Prošli put kad si mi pričala, odnosno kad smo u Odžaku bili, pomenula si ti to da imaš volju za ja. Da posjetiš sve to mjesto. Jesam. I rekla si mi poslije toga, Na faka se nekako počela uduplati, jel istina to tako, jel tako bilo? Pa jest, jest, ovi, kako da ti kažem, ovi, ja, meni pošao svijet donositi tre zekio. Dobro, to smo pričali o tom. Ja, i onda to tako da je to, ja sam to sebi, meni ta želja povukla i mene to... To mene išćil da mi je, stvarno išćil me da mi je. Ja sam tu sebi pošla ovdje da skupljam ovi pare od Vitara i Zekijata, pomalo da stavljam tamo, poruku ispunit će se moja želja za 5-6 godina, ispunit ću želju. Tako da sam ja to sve skupljala i vidim ja mašal, alhamdulillah, Bogu hvala, uvijek bude... Uvijek bude ovi... Uvijek bude, eto, da bude lijepo, alhamdulillah, Bogu, hvala, tako da ovi... Tele, rekla ti je mimikom da uzmeš tabure. Da, da se hiraj, da se nano, da stojiš. Žao joj da stojiš. Zato što se ja nasmio. Dobro, da ajde. Da bude jasnije. Ovi, i tako da... Da sam ja već bila tu, alhamdulillah, Bogu, hvala, možda još jedna godina, dvije, pa bi ja od sebi skupila tu kartu svoju, da sebi ispunim svoju želju. I znaš kako, te pare vitra i zekijat, to je halal, kogod mi donese vitra i zekijat, ja znam da je to halal. I tako da sam ja ovi to i odlučila, rekao, ostavljat ću pa vam, kako meni bude, bit će. Bude ono nekada, znaš, sam da ja primam onu 200 maraka, da to nema ništa.
Ali alhamdulillah, Bogu hvala, opet Allah dadne berečeti na faku, ali sam samo odlučila da vitre i zekijat ostavljam za te stvari. Prema tome, kako su ovi moji, jedna grupa novinara iz našeg grada, oni su morali mene negdje vidjeti, valjda na televiziji, najvjerovatnije, ne znam, pa gdje. Pa dobro, postala si ti medijska zvijezda, da se razumijemo. Pa dobro, da, dobro. Svud me nešto, neko ovako, ono, snimak prisnimi, pa me isturi, razumi. E, prema tome, ovi, ja klanjam jaciju, a piska stoji telefona, draga, jela, šta mi je rekao, jes povodalio, piska stoji, piska stoji. Ja sam sklanjala i subhanala i sve, rekao, daj da vidim šta pišti, aj kad ja ti to tamo, oni isturili mene ne, kao da pokrenu neku akciju da našu sugrađanku, da joj ispuni želju, da je pošalju na hađ. A ja bržem bolje tamo pišem njima, kažem, mama šta vam je ljudi Boži, rekao, ovi, kako možete to da nešto radite, a da mene ne pitate, morate da pitate mene da li ja to želim, da li ne želim, da li... Kaže, naša je briga, viče, samo što ti viče, imaš želju da odeš na hač, to je nama najveća viče, ovi, briga, ovo ostalo, viče, nek te ne briga, mi smo odlučili tako, viče, i mi hoćemo viče tako. Ajde, ja, šta ću da taj ušutila, šta ću, Bože, ja. E, kad je bilo to tako, ja vidim, vidim ja sve, kogod se odaziva, ja vidim. Tako da su oni skupili za 18-20. U Vrglavi je 20 dana, oni su skupili negdje oko 8000 i ne znam koliko. Da. Jeste, tako ja da sam ja učestvovala, ja sam dala 2000 eura, ono što sam pošla da sabirim, neka i moje pare iđu tamo. Tako da je ostalo bilo nešto 2000 da se dati. Ti si to dobrovoljno dala, inače jeste, i oni skupili sve. Pa kako sve, neću mislim. Da dam, jer sam skupljala za to, skupljala sam pare za to i alhamdulillah, Bog hvala, i kad sam to uspjela da dam i ja nešto ovi za sebe. E, ostale su 2000 na kraju. Fali, jel da? Ja, pa da bude 12.500, javio se neki Hasan iz Modričkog Luga. Smijemo ga pomenuti? Ja, a kako ja ću ga evo da pomenem, ja mu želim svu sreću svijeta, želim mu da mu Allah dadne zdravlje. Čula sam da mu je i mati išla na hađ, samo ne znam koje godine. Neka mu njegova mama bude zdrava i živa, svi njegova, sva porodica. On je uplatio te 2000 eura, 2000 maraka i rekao Ilvani, eto uplaćeno je za dervu, viči one 2000, derva ima kortu, može da planira ovi zahađa. Stvarno mu fala, ja ga ne poznajem, ali inaću priliku da ga upoznam, jer ako mi se želja da ispuni, pa me pozovu da krenem na to mjesto, ja ću ga da pozovem na svoju hadžinsku dovu, da dođe bez obzira ovi mogu, ne mogu, ali ja ću njega da pozovem da upoznam toga Hasu. A prema tome, ne mogu sad ja da kažem samo Haso, Haso je Haso, ali ima Hasa još. Pa znaš i koji su? Pa naše hase. Hoću da se zafalim svom Hasanu, ovi Topčagić, i on je jako dobre pare dao, ovi, pa Nadir njegov brat, ne mogu nikako njega da izostavim, on stvarenski to poslo po Vaji pare, Vaja mi je donio pare, pa me je nazvao na telefon, Vaja njega nazvao i on kaže, nemoj derviše da se sekiraš, imao sve da bude, kako treba, ima sve da bude kad si ti to tako viče odlučila, viče da ti to hoćeš, viče ima želju takvu. I prema tome, hvala čitavom svijetu, nema ko nije, odakle mi nije svijetovi slao, pa preko banke, pa eto ne znam te, ne mogu ti objasniti. Hvala našemu Baji Bosancu, ti znaš već ko je Baja, jeste. Hvala mu, puno godina poživio, ali zdravlje imao, berečet na faku, sve na svijetu imao. On je tamo pokrenuo jednu akciju zajedno sa Ilvanom, ali stvarno dobra mu je akcija bila, on je odradio dobro, mada on kaže ima dervo još toga koji će, nije važno što se ti kartu sabrala,
oni će tebi da uplate, da donesu, treba će više tebi još, bez obzira za tu kartu, treba će tebi još. I prema tome, svim, hvala svim, nema odakle mi nije svijet donio, razumiješ? Kad sam, zvono mi pozvonilo na vratima, kad sam ja izašla stoji, pa dakle, dečko neki malo nije, viče selam alejk, reko alejkum salam. Jel vi viče planirate da idete na hađ, ako Bog da, ako me se reko želja ispuni. Kaže on meni, ja sam viče iz, da li reče iz malo, iz Brčkog, Maoča, Brčko, ne znam. Evo viče, ja hoću da te počastim. Viče, bio sam tu negdje u blizini i tako da. Pa onda ja nemam riječ da kažem, mislim, koliko je taj svijet, ali kogod je donio, kogod je dao, svako je živi na svijetu ruku stavio na srce i kaže, ja od srca ti halalim o to što sam ti dao. Nemoj da zamisliš da ti nisam viče halalio. Ali, Ado, dragi, znaš ti naš svijet, kakav je naš svijet? Svijet kaže, ne iđe se na hađ, viče da se pare išću. To me najviše bolilo. Ali, nisam tražila... Nisi tražila ni u jednom segmentu, evo ja moram da demantujem ti ljude koji kažu, ni u jednom jednoj situaciji nisi rekla trebaju mi pare da odem na hađ, nego si samo iznijela želju da bi voljela otići ako budeš skupila para. Tako je, upravo eto. I tebi iznijela, kad su i oni tako me pitali na kraju koju želju imam, imam tu želju, ali je ne mogu je sebi da ispunim, nemam penziju, nemam, eto je to. A prema tome ima svijeta koji kaže take te ružne stvari, neke ja njemu halalim, neka on govori, a ima se ko pobrinu za takve. A ja njemu halalim, želim mu sreću, kogod tako pomisli, ja njemu želim sreću. A ima ljudi tako dobri koji kažu, nemojte ljudi to da govorite, da pišete, viče. Ona ne traži, kako ne možete da razumijete, viče, da žena ne traži, nećete da čitate, nego samo blebećete, viče, pišete. Žena ne traži, viče, pare. Ovo su pokrenuli dobrovoljno, ko želi. Je li Ljivana tamo iskazala nas 1000 po 10 maraka, mi ćemo našoj dervi da se beremo, viče, kartu i ona će, viče, da ode na hađ, ispunit ćemo ovu želju. To je dervo. Božje određenje da to tako bude. Pa ja se nadam da jest, ja sam odao na svakom vaktu od Aloha sine tražila da mi drugi Aloha ispuni moju želju. Kažem uzvišeni gospodaru, klanjam ti se uvijek, ali pomozi mi nekako da ja ispunim sve svoje želje. On je meni pomogao, hvala uzvišenom Allahu, on je meni dao berećet na faku od te vitre i zeka kojim je svijet mnogi donosio osvakle, nema odokle nije. Znači, on, to je njegova volja da men taj svijet donese, pa da bi ja to sve pošao da saberem, ali eto, prema tome uskočili su ovi svi tako da su oni. Hvala i ovoj grupi novinara naši, puno im hvala, ne mogu da im se ne repitala sam im kako da vam se zahvalim, oni kažu budi samo zdrava i živa, viče nama ništa više, viče ne treba, ali... Eto, moj dragi, ja da tako, pa sad ako Bog da inšala, čekam, rekli su mi u islamskoj zajednici, nema više, ne dolaze u islamskoj se zajednici, kod nas ne piši, nego sada te ovi neke grupe imaju, grupa Hadžija Gradačac, pa će tu izaći formulari, pa se tu treba ispuniti posla tamo, ali su mi ovi rekli, budi samo pri telefonu, krajem avgusta, početkom septembra, ta će to da se odrađuje kad bude bilo, a mi ćemo, rekli su meni, mi ću obavijest ćemo mi tebe, ja kam, aj molim vas, pomozite mi, rekao ja to, baš tako, rekao, ne znam, nisam upućena u te stvari, ovi, pa ne znam kako to ide, nemoj se viče brinuti, se kirat viče, pomoć ćemo mi te, pa ćemo vidjeti viče da. Kako će biti. A reci mi, ove godine, jel ideš ili čekaš sljedeće? Ne, merem, ove godine je završena, već su idove bile i sve, ja sada se upišem, pa ako me pozovu na sljedeću godinu, ja pare neću dirat, pare su na banki, one stoje, ja njima neću dirat, a neću se ni ispisat ako me ne pozovu na godinu, ja se neću ispisati, ja ću da čekam. Zato što je od ove godine ostalo 25 ljudi koji nisu mogli da odu na hađ,
nije bilo mjesta, jeste. Prema tome, sad koliko iđe hadija iz našeg grada, koliko i drugog, ne znam. A sad kako će uzvišeni Allah, ko što rekao Emir, on i tamo u islamskoj zajednici, on kaže, ako bude tebe dervo Allah pozvao, nema tu da hin, ima 200 više tebe ići. On će, ako te bude Allah pozvao, i prema tome... Eto pozvao te. Ja, čim su ja ljudi počeli nadam. Da sakupljaju pare, nisi ni znala. Nego si pročitala na društvenim mrežama da se akcija za tebe pokrenula. Nisam, tako? Nisam te razumio. Kažem, nisi ni znala kad su pokrenuli akciju ne, za ne, tebe. Ne, nisam, pa govorim pozvao, ti, pa ideš. Govorim ti, nisam znala, ja nisam. I onda, eto, šta ću ja, ja sam njim malo na privatnu poruku, malo sam stavala, vikala, šta ste to tako, kaj mi izbršite moje ime, pa kaj šta ćemo onda, napište šta hoćete, ovo su napisali. Viče, ajde da pomognemo, viče jednom da mu bili sa onom borcu, radi se o ženi, kaže nas 1010 maraka, ona viče ode na hađa, šta je za nas 10 maraka, nije ništa. Ma kako više me tako narod znao ko je, nego da su da napisu moje ime i prezime tamo, više narod znao i tak da sam ja. I eto, prema tome, tako da je tu se sakupilo, ako Bog da inšala. Ponovo se svima zafaljujem na svijetu, svima. Ne znam, eto šta, kako da se im zafalim. Eto, nekim samo Allah svima dadne zdravlje, njihovoj porodicama, sreća nekim čuva, ima svijeta i daleke tuđine koji su slali, neka im sreća čuva kad iđu za svoju Bosnu, kad iđu iz Bosne tamo, e tako tu, ne znam eto šta da kažem. Lijepo si nama ispričala. Pa jesam, meljem. Lijepo, Boga mi. Meljem, ali neko praznamo. Svašta ti se izrečavalo, koliko se nismo vidjeli, ima, a mislim i godina, nismo snimali ništa. Pa eto, tako tu, eto šta će. Možda i dvije. Pa ti znaš, mene, da ja volim pričat, ali baš ovi... I kažeš... Sad baš imam šta da pričam. I kažeš, tokom Ramazana su ti ljudi dolazili, donosili su ti vitre i zekijata, tako? Ja, to tako obavezno, meni se, evo ima 6 godina. Ali ja nisam to, znaš, odmah počela sebi ostavljati. Pa nekad mi trebalo ovo da zatrebao mi sine, treba mi ono. Pa onda, eto šta ja znam, onda sam ovi... Odlučila se, rekao ako Bog da inšala, ja sad od ove godine ako Bog da, ja rekao, više vitre ne dirom ni zekijot. U džamiji mi svijet dovu. Kažu, ne dajemo ti kao vitre, dajemo ti viče, da nako ti dajemo. Stvarno im hvala, puno zdrave živi bili, puno mi je svijeta ove godine dalo u džamiju uz Ramazan. Sve sam ja to tamo ostavila, ja. Da baš ne govorim i neću da kažem, jeste, ovi koliko je to sve, ali je, elhamdulillah, Bogu hvala. Ja. Sad, ako Bog da, pa oni me pozovu na sljedeću 2025. godinu da budem i ja, da odem i ja na to lijepo sveto mjesto tamo da ga posjetim. Pa eto, bit će još jedan Ramazan, ako bude kake na fake, to ću malo sebi sakupit, pa ću da ponesem sa sebom i eto, to je to. Demađe parca. Jeste. A hoću da ti kažem da neću i bez dove. Oni kažu, ako ti ne možeš, ne moraš, to nije nužda više da moraš. Ne, neću, ja znam kako ću, ali neću bez dovjedovaća da budem. Reci mi, kako je Sedina saznala za to? Dobro, Boga mi, eto da ti kažem, upravo da te posalamila. Čerkanjin, alejkum salam. Ja malo prije pričala sa mnom i kažem, ja hoće mi, rekao, doj tata broda, hoće Lado, mama, hoće, rekao, i njegov kolega jedan. Kaže, oba dvojicu posalami, a Adu viče i poljubi. Ado, viče duša moja, od koga nisam viče vidjela. Ako Bog da, vidit ćemo. Je, tako, ja i Boga mi jest rekla. Nije dolazila skoro, nije. Sad će u 7. mjesecu, ako Bog da inšala, s Božijom pomoći. Ona samo jednom godišnje dođe. Pa daleko je. Pa evo, šta ja znam, zet som rodi, pa. Zet som rodi, a njiho petero, nije tu. Djeca u školu iđu. Ona ima koju ženicu po kući, a šta je tu? Valja klopat, jest, puna im kuća. Pa ja, jer šta ću tako to da je tako to moj djelada moj, eto. Kad si se odlučila da se pokriješ, tad je dova bilo ti puno svijeta ovdje. A mašala, puno ima, tamo slike su, ja sam isturila, pa zvala iftara, malo skupila, proučila tada hatmu i
ovi, rekao, haj poklonit ću hatmu, pa ću napraviti malo jutara, i tako da sam ja hođu pitala, hođa možeš li? Kaže on, mogu, a rekao, ja imam još nešto, rekao, da ti reknim, kaže on, kaže. Rekao, dovućeš mi, rekao, jako Bog, da rekao, kako mi je snaha umrla, ja sam nisam više odvila, ja sam se, rekao, zavila, ali ti ako Bog da kad mi pokloniš hatmu, rekao, dovu da mi napraviš na hijab. A mašala, mašala, viče, dragom Allahu, hvala, ja šta viče već napravit. I tako da je to, eto, bilo, ono... Htjela si da bude kompletno prije hađa. Jest, tako i bilo je, bilo, Boga mi, dvije sofre, bilo, sofra puno, bilo tam, pa onako koliko sam mogla, malo familiju i komšiluk zabrala, onako da ovi, da bude, ono, eto, dobro mašala, dobro, Bogu, hvala. Znaš kako, drago mi je što sam ovo sve čuo iz tvojih usta. Pa... I nisam mogao da vjerujem kad sam jeste, pa čuo najbolje, za to. Pa jeste, najbolje je ono, ja kažem, i kad neko nešto ima protiv, da kaže, ona traži, neka kaže meni, ne mora da piše tamo, nek mi dođe na vrata, nek kaže, Dero, nije ti to u redu što tražiš od naroda, ja bi njemu onda kazala, razumi, a ne tamo piše po internetu, neđe se nađe, traži od naroda, ne, ne tražim, ne dom je uzvišeni Allah, nikada nisam, posalamljujem te osobe, one će se sve prepoznati. Ja njiho puno posalamljujem, neka njiho Allah čuva njihovu familiju. A on zna najviše, onaj gore, on od uzgor sve gledao. Pa on zna da li je Derva iskala, da li nije. Eto, ti si već posalamla na kraju, ima li još koga neka da posalamimo? Neka njiho, one, ja njiho posebno posalamljujem te hoćemo osobe. Hoćemo li još koga posalamiti? Pa hoćemo, ja kako nećemo, posalamit ću ja. Prvom na redu dolaze svi oni koji su mi pomogli da ja ispunim svoju želju, sve njiha posalamljujem, pa onda sve najmilije u Holandiji. I eto, koga više da posalamim, posalamljujem. Sve one koji te znaju. Pa ko me više ne zna, da mi je posalamit onoga ko me ne zna. Da mi je onoga posalamit ko me ne zna, svi me znaju. Ali eto i posalamit ćemo i znane i neznane. E, tako, pa neko se pronalazi. Jeste, tako. Hvala ti, Devo, moja, puno za ovu priču. Hvala ti. I ako Bog da dočekaš, da odeš na hađ, da se vratiš, pa da slatku popije. Ako Bog da inšala, ako mi Allah to tako sve ispuni, ja ću pozvat tebe, ti ćeš meni doći. Ako Bog da. Doćete vi, pa ćete vi malo meni to snimiti, pa ću ja to malo da ja imam i tako. Ovi, neka narod ostane. Vidi, oni koji je plaću, koji im je davo, neka vidi da nisam ovi, da nije uzelo paru, da nisu dali. To je tako. Hvala ti još jednom. Hvala dušo tebi. I tebi hvala, sreća moja, puno zdravo i živ bio. Žao još što sreća stojiš, vas, eto, pratila. Eto sad ima suk, eto odlimu na sjete, popijte, kafa, eto. Eto, hajmo sad. Hajmo sad. Hvala vam opet ponovo još jednom, zdravi živi bili, sreća vas pratila, vašu familiju, porodicu, moju Sanelu, tvoje sinove, sve, Allah vas sačuvao, svakoga zla. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.